Rokanje, zadruga, idemo, tranđaj Slovenije, razumeš, sa klincem nekim tamo, koji je kao neki najbolji student, ova, ovamo dolazi, razumeš, ono silikoni do ovde, brate, znači haos. Najgora stvar od svega jeste što to je na RTS-u, kojeg mi plaćamo mesečno, znači, mi plaćamo njih mesečno da oni imaju automatizovane robote kamere koji izgovaraju Australija.